Ovaj, pazi, publike uvek ima, znaš, to nije sporno, da nema publike ne bi postalo ništa. Ovaj, problem je u tome da li postoji scena unutar publike. Jer prva odrednica bilo čega je tržište. I tržište se definiše novcem. Nažalost, tako je. Možemo mi ideološki da govorimo i ovome i onome, ali tržište i novac, bez toga nema ničega. I naravno, cilj svakog muzičara, svakog izvođača je da živi od muzike koju proizvodi. Ne kao da radi side job, jevi ga, ono, naš, valja kebabe ili ne znam, naš, radi u nekoj marketinškoj agenciji ili šta ti ja znam, a s druge strane, da mu muzika bude plan B. Znaš, plan A mora da bude muzika, ali da bi mogla da bude plan A, mora postoji mogućnost da se od muzike živi. Da bi moglo da se živi od muzike, mora postoji tržište koje će da pokriva. I u tom tržištu moraju postoji novinari, recenzenti, moraju postoji izdavači, publisheri, labelovi i tako dalje. Ceo taj lanac mora da postoji do krajnjeg proizvoda, o koji dolazi do onoga što bi stručno nazvali konzument, ali što je zapravo publika. I ako publika nema love, ti si u problemu, čekaj. Ako publika nema love, ti si u problemu. Jer šta, jedan klinac prosječan ima jednu crvenu, mislim, organizujem koncerte, pa znam kao. Ti računaš da je jedan klinac koji dolazi u klub ima jednu crvenu. To je to. Njemu je ta crvena i za noćni bus, i za kartu, i da kupi jedno pivo unutra i sa onim što mu ostane sa istali sortacima za paklu pljuga i da popiju dve, bombu od 2 litre ispred. Znaš, i to je nešto što je nažalost tako, super je to underground i sve to lepo, ali ti uvek imaš problem sa gazdama lokala, svi se žale, jo, ovi klinci, brate, nisu popili ništa, svaki beži od konobara, ko đavo od krsta, ko da je svaki sedmi popio jednu Coca-Cola, što ti ja znam. Znaš, i onda nisi dobrodošao kao organizator događaja ponovo. I onda uvek računaš sa ljudima koji zbog entuzijazma i ljubavi prema određenom muzičkom pravcu ili prema subkulturi žele da organizuju to. Ja znam da, na primjer, ljudi u Monsunu kada organizuju hip-hop koncerte, njima je na šanku sigurno mnogo gora situacija nego da li samo neki DJ vrti sve vreme. Jer klinci koji se lože na muziku kada band počne, oni su pogled u binu i to je to. Znači, oni ne idu na šank. Znaš, i kada te dođe situacija da treba se popije nešto, ne popiju ništa. To je recimo primjer klubske stvari. A zamisli koliko ljudi kupuje albume, koliko ljudi downloaduje besplatno, koliko ljudi kupuje merch, odnosno robu koja se proda na koncertima, majice, diskovi i tako dalje. Vrlo mali procenat, znaš. Na kraju dana od čega taj izvođač živi. I znači nije problem u tome da li postoji publika, nego publike je uvek bilo, nego da li postoji scena. I kako se kultiviše scena, kako se neguje scena, kako se ulaže u scenu. Znaš. To je već vrlo otvoreno pitanje. Ja iskreno mislim da koliko para, toliko muzike. Tako da koliko para ima na hip-hop sceni, takva vam je scena, nažalost.